Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ekipa emisije Lepše od Pariza nedavno je bila gost domaćinstva Tomić u Kopaoničkom selu Kriva Reka. Učiteljica osnovne škole u Aleksandrovcu, Radica Tomić, uz podršku supruga Saše i svekrve Ratke, kreirala je unikatnu seosku turističku ponudu Kopaoničkog kraja. Kako su bogatstvom ponude i gostoprimstvom izazvali naše divljenje, rešili smo da ih predstavimo u 2 epizode. U prethodnoj epizodi susret sa domaćinima je započet u porodičnoj kući i to kakvoj. Pa ova kuća je stara 150 godina, a ovo je ovde radila naša ćerka Nevena kada je bila u školi i ovo je Kriva Reka, se nalazi između 2 planine, Željina i Gobelje. A glavna njena karakteristika je krivudava reka koja protiče ispod, koja ima izvorište i koja još uvek je čista, nezagađena, ima pastrnke u njoj. Koliko dugo je domaćinstvo Tomić deo tih lepota? Mi dugo funkcionišemo od 2010. godine. Zatim je usledilo posluženje dobrodošlice, slatko od crvenih kopaoničkih ribizli, a potom lisnata pogača sa solju. Za tradicionalne ukuse posluženja najveću zaslugu nosi baka Ratka. Ovu porodicu su držale žene. Izuzetno jake žene, ne konstitucijom, nego karakterom. Ona je mala po fizionomiji, ali neverovatno jaka. I na kraju dočeka nazdravljenje domaćom šljivom. Dobro nam došli gosti, daj Bože češće da nam dolazite i mi da vas dočekujemo. Na zdravlje. Uzdravlje, bako. Na zdravlje. Sve što ko želi u svojem srcu, nek mu Bog pomogne i podeli. U prethodnoj epizodi smo započeli obilazak tipične planinske kuće namenjene gostima u kojoj je sačuvan izvorni krivorečki ambijent. Da li je ovaj dekorativni kamen iz ovog kraja? Sve ovde što smo kamenom uradili, ispod naše kuće, to se nalazi u Krivoj Reci. I napravimo recimo ovaj zid, pa smo to dugo posmatrali, gledali, uživali u tome i onda svaku gredu, svaki krevet. Što su prepoznali i gosti, posebno u unutrašnjosti, gde ih čeka kuhinja sa svim potrebnim elementima, uz napomenu da je retko kad koriste, jer se oslanjaju na bogatu gastronomsku ponudu domaćina. Pored kuhinje je trpezarijski sto, peć na koju se greje smeštaj, a preko puta su sobe. Jedna sa 2 samca i druga sa bračnim krevetom, kao i komforno kupatilo sa svim potrebnim sadržajima. Radice, stepenište nas vodi na sprat. Idemo gore, ovo je galerija gde naši gosti vole ovde da sede, da uživaju, da se odmaraju. Prvo imamo ovaj kutak mali. Posebno tu deca vole iz nekog razloga da sede, tu im je zanimljivo. Da li imaju veliki pogled ili
pa vide celu kućicu kako treba. Malo i da se sklone od roditelja. Tačno od roditelja, a ovde imamo delove, to je ugaona garnitura koja služi za odmor i ima još 2 kreveta, odnosno imamo francuski ležaj i otoman koji mogu da se rastežu i mogu da budu po potrebi, zavisi od broja gostiju. Za koliko gostiju je ceo objekat? Pa mi smo kategorisani 4+2, znači 4 ležajeva dole i 2 ovde. Ali realno mogu bi tu 8 ljudi da se spakuje. Ovo može da bude i dnevni boravak. Dnevni boravak sa televizijom. Sve je lepo i ušuškano. Ali bez ovih kosi greda ne bi bilo to. Pa sve ovo što vidite je Saša napravio i kada je pravio, on je želeo to da bude malo neobično, a opet da bude skromno, ušuškano, prijatno, lepo. Ja imam lude ideje, a on je tu uvek iza mene da te ideje sprovede u delo. Vrata iza vas vode u posebnu magiju. To je, terasa je nova koju smo napravili ovog leta, gde nam je cilj bio, pošto je Kopaonik moćna planina i hteli smo da naši gosti sede na terasi i da imaju ovaj fantastičan pogled. Vidite ove šume ovde? To je Crna glava koja pripada Raškoj, a mi smo na bruskom terenu. Znači, trenutno se nalazimo na tromeđi Raška, Aleksandrovac, Brus. Nama je svadba bila 21. oktobra. Možda je to jedan od razloga što sam se ja toliko zaljubila u Krivu reku, upravo te boje, to je očaravajuće. Ali je ipak moj favorit proleće. Kada ova šuma ozeleni, onda tu prosto osetite tu snagu planine. Kopaonik je vrlo visoka, moćna, surova planina, ali šumovita. I divlja, neukrotiva, ali prelepa. Ovakvo domaćinstvo meni treba za odmor. Posebno kad bih došao sa ćerkom. Kako ste upriličili cene aranžmana domaćinstva Tomić? Pa mislim da su nam cene dosta prihvatljive. Pumpansion nam je 30 € po osobi. Naši gosti dobijaju sve all inclusive, znači neograničena hrana, neograničeno piće, neograničene aktivnosti, tako da mislimo da nije velika cena za to sve što dobijaju. Verujte, u Beogradu ne bih mogao bolje da prođem. Čuli smo da su najmlađi gosti omiljeni. Naša ciljna grupa su deca. Ja sam po profesiji učiteljica, navikla sam sa decom i tačno znam šta njima treba i nepogrešivo to im i pružam, a najveća im je atrakcija vožnja traktora. Imate grejanje, radite cele godine. Nisam vas pitao za internet i kablovsku. Postoji, imamo 2 interneta, MTS i A1 i grejanje isključivo bukovim drvom. Po iskustvu od deceniju i po, ko su vaši najčešći gosti? Pa najčešći gosti su nam porodice sa decom. Deca posebno vole i verujte mi, plaču kada krenu odavde. Neće da idu kući. I mi ćemo tako. I meni je jasno, ali mi tu njima ništa ne možemo da pomognemo. U prošloj epizodi Radica nas je upoznala sa Gordanom Kljajić, svojom koleginicom i glavnim inicijatorom pokretanja seoskog turističkog domaćinstva, koja nam je pravila čuvene kopaoničke šardene, jelo od iznutrica. Priču o ugostiteljskoj ponudi i ovoga puta započinjemo u kuhinji domaćinstva. 2 domaćice sarađuju u jednoj kuhinji. 2 koleginice, 2 prijateljice i sada spremamo specijalitet Krive reke, jelo koje se zove gotovac. Znači, sipali smo vodu, sipali smo malo ulja, odnosno masti, sada sipamo projino brašno. Nije ono sitno mleveno. Mora da bude malo grubo, da tako kažemo. I sada sipam, pa proveravam. Ne sme da bude ni suviše tvrdo, a ne sme da bude ni suviše meko. Idemo još malo, moramo da dodamo. Gole, izvoli, samo da vidim da, mislim da sam pogodila. I sada ovo moram da sjedinim. Sve grudvice moraju da se razbiju. Sad ide snaga i ljubav domaćice na delo. Sada, kako kažu, dok se domaćica ne preznoji, jelo ne može da bude ukusno. A Goca secka slaninicu, još jedan sastojak. Jeste sastojak, ovo se sada stavlja u tepsiju da se zapeče, unutra bude mekano, a s polja bude hrskavo,
ima koricu, što je meni kao simbol ovih gorštaka koji su s polja kad ih posmatraš grubi, a unutra su meki kao duša, kao pamuk. Mi se nalazimo trenutno u domaćinstvu Nebojše Nikolića, njegove majke Milice, koja je još uvek aktivna po pitanju belog smoka, i kod njegove porodice. Kako smo potpuno izgubili kontakt sa prirodom, sledi još jedno otkrovenje, a to je domaće mleko. Možemo li da ga probamo? Može. Tu se ne stavlja voda. I krave ovde samo jedu prirodno seno u toku zimskog perioda, u toku letnjeg idu na pašu. I mleko je jako, pa možemo da Imaju odvojimo i sve kajmak razne i da biljke. napravimo mleko i da napravimo sir. Tako da to može da bude i lek. Stvarno? Da. Probajte pa ćete osetite kad je hladno mleko kako vam silazi niz žile, niz... Da nazdravimo onda s mlekom. Uzdravlje! Ako. Kod nas je običaj sa rakijom, ali nema veze, može i sa mlekom. Jao, to je taj ukus koji sam poslednji put osetio kod prabake, kada sam imao 8 godina. Gospode, vi ste stvarno blagosloveni. Pa zato naša baka ovako izgleda. Niste prvi koji ste rekli da ste došli u raj. Ovo je znači kačamak. Tako je on napravljen. Trojenog brašna i sada to sipam u tepsiju. Malo je vruće. Goco, dodaj mi krpu, molim te. Pomozi mi. Taman se steglo. Dobar je. Vidite kako on pliva u masti. Igra. Da, i još kad mu dodamo mast i slanine, pa to je prste. Snaga, znači mogu da seku drva, da kupe seno, da beru malinu. I da budu siti ceo dan. Ceo dan. Odlično. Au, što je ispalo. I sada tu naređamo ovako slaninu. Umesto trešnjice na šlagu na torti. Da, to je neverovatan ukus. I sada jede se u kombinaciji sa sirom, kajmakom, ajvarom i sada ova omladina ima izraz kada se jede bude brutalno. Brutalno ili vrh vrhova. Da, vrh vrhova. Prava učiteljica najbolje zna te izraze. Pa da, I zapeče se. ide i peče se u rernu, Koliko otprilike? pa dok se ne stvori žuta pokorica. Pošto smo skinuli kajmak, sada ovo mleko, u njega se sipa, Milice, pomozi mi. Maja. Sipa se Maja. Maja I dolazi do vrenja i pretvara se to, ovde kažu, tuboška. Pa se ta tuboška sipa u... Si mi ti to lepo uradila, ako nisi Jesam. A ovo naokolo mora da... A mora mi to naokolo, pa vidiš, naokolo ja sam se trudila, ali ti znaš To da mora ja lepo baš da se nisam radi. najvičnija tome. I učiteljica ima učiteljicu. Imam. Ja sam bila mala i u školu nisam išla ni dan. Jel tako? Čuvala sam uvce i muzla sam uvcek i dolu u nem potoku i da donesem kopu od mleko. I to sam radila. Milice, sam dobro uradila sada? Evo je, svi imaju. Ti znaš koliko treba? Pa znam. Dobre. Ja sam porasao kod bačije sa dedom i babom. Pomešaj I lepo. sad se to lepo pomeša, pa ovako se unakrs malo da se bolje stegne gruda. Pa to je malo ono i... Da. I sada ova ide... Ko ide na šporet da se Mleko. samo na Mleko. kiku Jači vatru si. da To ne se bude, podlači. da Sad ću ja ne Sad ćeš ti da ga preneseš. Na šporedu. Šporeti na drva. Da, na drva. Isključivo bukva, mi nemamo druga drva. To se stavi ovako na kraj šporeta i to se greje. Ovo je sada, pored grude, Donesi uljušku. koju imamo na meniju, ovo je sada zreli sir. Da vidimo. On je sazreo i to je sad sasvim drugi ukus. Tvrd sir, zgoreo. I on može... I punomasan skroz. Da. Da ga probamo pa da kažemo utiske. Probaj. Može da stoji 6 presolcu. meseci u presolcu, ali mora da se održava. Dragi gledalci, šta sam upravo probao? Ovakav kvalitet. Baka Milice, zaslužujete da vam čestitam. Svaka vam čast. Domaćine, i vama. Hvala. A boga mi i vama, Radice, za ovakvu saradnju. Imamo odličnu saradnju. Ovo je blago. Bože, daj mirno vreme. Mi žive u mladine. Sad ćemo da radimo kako kuma može, tako nek radi.
Kod Nikolića smo zabeležili kako se Nebojšin najmlađi sin Pera svađa sa ovcama, pa nam je odmah bilo jasno da ovo gazdinstvo ima ozbiljne naslednike i svetlu budućnost. Jel gotov gotovac? Gotov, ali se zarumeneo. Fantastičan je, vidite kako šapuće. Peva krivorečku pesmu. Peva krivorečku pesmu o Stojanu Krivorečanu. Pa da probamo. Gledajte kako je hrskava ivica. Hrskava. Evo ga. Evo, izvolite, vidite kako je sa slaninom vrhunsko. Izvolite. Evo, dodat ću vam i kiselo mleko. Gledajte ovo, zimska čarolija. Da probam. Malte ne kao sladoled. Krivorečki sladoled. Šta je ovo, blagi Bože? Domaćine, Saša, šta planirate kad odete u penziju? Kad budem slobodan, ja sam uvijek slobodan, non stop u pokretu. Hoću nešto novo, Radica, ona je još gore od mene. Razmišljamo o tome da uzmemo koze. Malo zanimljivo. Što se tiče stočarstva, normalno svinje, kokoške to za lične potrebe da imamo meso, ne za dalju reprodukciju, nešto, nego hoće da imamo zdravo meso, zdravu hranu, da. Domaće. Ušuškanost, toplina i mir su reči koje najbolje opisuju domaćinstvo Tomić, a mi vam preporučujemo da se u to uverite i sami. Broj za rezervacije je pred vama. Radice, priču o sadržajima u okruženju započinjemo o Krivorečkoj crkvi, nad kojom vekovima bdi ovaj vremešni javor. Pa nalazimo se ispred Krivorečke crkve posvećenu Svetom Petru i Pavlu, građene od 1618. do 1621. godine u vreme Turaka. Nemamo tačne zapise, zato to tretiramo kao legendu. Naš javor, zadnji, koji je ostao živ, ovaj javor je star preko 300 godina. Legenda kaže da su ga zasadile 3 devojke koje su se skrivale od odvođenja u harem turski. Međutim, došlo je do izdaje, one su pronađene, ubijene. U to vreme dok su se skrivale, zasadile su ta 3 javora i 2 su već nestala. Ovaj treći, evo vidimo već jedna grana je pala i on odoleva vremenu, ali bojim se neće još dugo. Na svu sreću ima svoje potomke, svuda oko crkve su njihovi potomci. Dobar uvod i za priču o osnovnoj školi u Krivoj Rejci, koja je preko puta. Da kažemo zašto je ta škola još važna. Ta škola je jako važna zato što je to škola na najvećoj nadmorskoj visini u Srbiji. A i važna je zato što u njoj ima dece. Ona je građena posle zemljotresa koji je tu 80. godina zadesio Kopaonik i napravljena je kao poklon Beograda deci Krive reke, kao stilizovano crkveno zvono, kao spomenik stradalima u ovoj crkvi 42. Nemci su ih iz nekog razloga pustili vani, neko je uzviknuo, ljudi, izgibo smo bešte. Počeli su da beže, 7 su se spasili, ostali su bili svi pobijeni, tela su vraćena i crkva je tada zapaljena. Sačuvane su freske, još uvek postoji freska car Konstantin i carica Jelena i delovi Svetog Đorđa. Domaćice, pa vi nemate šta ne umete da napravite. Prirodno blago Krive reke koje polako prerasta u prodavnicu domaćinstva Tomić. Pa tako izgleda jedna od naših aktivnosti je i prerada šumskih plodova. Zato što se mi nalazimo, naše domaćinstvo se nalazi usred šume i prirodno je bilo i logični sled da mi ubiramo sve te šumske plodove, da ih prerađujemo i stavljamo u tegle i u flaše. Ima pečuraka, ima malinu, mi proizvodimo ovde. Tu su i čajevi. I čajeve. Čajevi su isto odlika bake koja to radi. Ona posebno ih suši, posebno ih obrađuje. Izuzetno je pažljiva po tom pitanju. Ja ga zovem kopaonički čaj. Zašto? Zato što ona tu stavlja sve moguće travke koje se ovde rascvetaju, a verujte mi, ima ih dosta.
baka plete i ovu umetnost narodne radinosti. Ona svoje dane provodi pletući i stvarajući te fantastične čarape i ornamente ima koje takođe mi plasiramo po sajmovima i koji su dosta traženi. Sačuvali ste i ove dečije čakšire koji su pravi relikt. Pa da, ovo su čakšire negde iz 1960 i neke tako. Da ih dodirnemo, da dočaramo gledaocima najfinije sukno. To je sukno od težine. Težine koja se dobijala u to vreme od konoplje. Sačuvali smo jedan uzorak, da tako kažem. Konoplja se potapala u izvor, da se nakvasi, da omekne, pa su se tu stvarali neki konci koje su žene izvlačile, pa se to onda grebenalo, pa se tkalo sukno, pa su onda u valjaricama to platno koje se istkalo trebalo da se udara u valjaricama, to je sve uz pomoć vode korišćeno tako i ovo je gotov proizvod. Domaćice Radice, doveli ste nas u predeo beskrajne lepote Krive reke koji se pruža oko nas. Trenutno se nalazimo na jednom od najlepših mesta Krive reke. Ako vi pogledate ovako Vidikovu liniju, sve kako pratite Vidikovu liniju, to je sve Kriva reka. Ima toliko skrovitih mesta gde mi vodimo naše goste, toliko potoka, toliko izletišta. Kopaonik nije samo ski centar. Kopaonik je jedna moćna, rekla sam, velika planina koja ima vodopad Jalovarnik, gde naši gosti vrlo rado odlaze. Zatim ima Sveto mesto Metođe, uređena staza koju je Nacionalni park uredio. Vodim ih na najvišem manastiru na Balkanu, Nebeske stolice, to su ostaci manastira. Normalno, kada žele, idemo i do ski centra, vožnja žičarama, vožnja gondolom, obilazimo i Brzeće. Vodim ih sa druge strane, ima utvrđeni zamak koji je tu blizu Krive reke, Koznik. Oko Koznika ima i tih restorana, ima rasina. Sve tu nama relativno daleko, a opet blizu. Ima bezbroj aktivnosti, tako da gostima apsolutno nije dosadno. Dragi Tomići, nažalost, sve ređe i ređe nam se dešava da upoznamo domaćine poput vas koji predstavljaju suštinu i dušu seoskog turizma. I to je najveći mogući kompliment koji sam mogao da vam dam. Hvala. Baka Ratka, da vas pitam, da li ste verovali da će zbog vašeg domaćinstva u Krivu reku dolaziti gosti iz drugih krajeva sveta? Porodica je čuvena. Da si čuven, tu imaš puta i putanje i društva ti dolazi i u vezi si sa celim svetom. Hi everyone, my name is Zhou. I'm from China, and I'm a student, and my major is visual communication design. And she's my partner, and she also comes from China, and we came here to travel. Čo, čuli smo da ste veliki fan filmova Emira Kusturice i da ste zbog toga poželeli da posetite Srbiju. Međutim, kako ste pronašli Krivu reku? Firstly, I search for a map and see the most distant place from Belgrade. And actually, the really interesting thing is, me and my partner, we invest a contact called Belgrade Index, which means the more far away you're from Belgrade, the more friendly the people they are. I have been travel a lot, and I have been to Africa and the Middle East and a lot of places. And the people in this particular region is the most friendly people I ever met. I tako ste pronašli Krivu reku. Yeah. I Tomić. Makana, juče ste doputovali i išli u razgledanje prirodnih lepota. Probali ste lokalnu hranu. Kakvi su tvoji utisci? 我是来自于中国的南方的，是一个没有雪的国度。然后，当我走进这塞尔维亚，然后看到了有丛林中的雪， Sada si prvi put videla sneg. 然后雪中的丛林，然后对于我来说已经不是一种好奇了，而是一种文化和自然的吸引。然后这边的食物
完全打开了我另外一个世界，能吃到是自然和这个人文的和谐结构做出来的一种食物。是的。 Još jedna molba. Naučite nas da kažemo naziv naše emisije Lepše od Pariza na kineskom. title，怎么翻译是什么？这里比巴黎好。这里比巴黎好。 Čuli bi Baliho. 这里比巴黎好。 Hvala vam puno na Thank razgovor. you. I uživajte u vašem putovanju. Yes. Thank you. I ja samo da ih zagrlim ovako. Gordana, shvatio sam. Vi ste ovde praktično kao član porodice. Pa da, poštujemo se, volimo se kao članovi porodice. Da li biste i vi voleli da se bavite ovom vrstom turizma? Pa ja živim u Aleksandrovcu u Župi i mi se bavimo vinogradarstvom. Pa bih volela da budete naši gosti, da upoznate i Župu u vreme berbe. Znači, doputuje nekad i vino u Krivu reku. Pa da. Menjamo proizvode, mi njima vino, oni nama maline, jagode, krompir, da. Radice, kakvi su vam planovi za budućnost s obzirom na to da uskoro odlazite u penziju? Uglavnom, nije nama taj plan da mi to, Bog zna kako se to širi, da to bude nešto wow, da nam se svi dive. Mi radimo ovo od 2010. Znači, to je dosta godina. Svaki put kada nam gosti dolaze kao da prvi put to radimo, još uvek osjećamo taj entuzijazam, još uvek osjećamo to oduševljenje, još uvek nismo umorni. Nego se radujemo svakom gostu, svakom njegovom oduševljenju, nama, svakoj lepoj reči nama upućenoj. Ćerke fizički nisu tu zato što one imaju porodice koje sada stvaraju i koje rastu, hvala Bogu, ali su mentalno i savetodavno uvek sa nama. Neverovatna podrška, pre svega rekla bih inspiracija. Jer sve ovo što radimo, radimo u njihovo ime. U prošloj epizodi uživali smo u delikatesima belog mrsa i šardenima, autentičnom jelu ovog kraja. Sada se gastronomska bajka na trpezi Tomića nastavlja uz mese. Da. Šta je u pitanju? U pitanju je meso. Tu je glavni za ovo mesne prerađevine i za mesne proizvode Saša. Predstavi šta sve imaš. Ovde imate ovogodišnju od postrme suvo meso, slaninica, čvarci, kavurma i kobasice, kombinacija srneće i meso divlje svinje. Hajde da odmah prebacim parče. Evo, posluži. To je ova. Da. I u malim dozama, da ne podivljam. Da. I ovu pastrmu da svučem. Da, jeste, to je naša domaća slanina. A tek čvarci? Uf, da vratim. A ovo me zanima, je li to kavurma? Da, to je kavurma. To je kavurma. Otkad nisam jeo domaću kavurmu, pa to će biti zvezda večeri. To kod nas obavezno. Sve to ide i kiseo kupus, karfiol, paprika. Koja je ova? Kopavnička salata, praziluk i kuvani paradajz. To je zimska salata u Župi. Praziluk je meni omiljeni luk. Da. A paradajz je isto vaš? Kuvani, da, prerađen, da. Da sipam malo. Domaćine, šta kažete? Čime da počnem? Ovde je ludilo od izbora. To je jedan miks, što kažu ljudi, deluks. Deluks. Ajde ovako da dodam i malo kajmaka zbog ove kobasice od divljači. Da. Idemo sa divljači, malo kajmaka. Da ne bude mnogo energije odjednom. Ko je gurman i voli nešto novo da proba, ovo će mu sigurno biti nova recka u gastropamćenju. Jer kobasica je... Saša, svaka vam čast. Kod nas ovde ima mnogo srna, jelena, ima puno divljih svinja, čak počinju da nam budu i opasnost. I dosetili ste se da ih uvrstite u ponudu na meniju. Da šta je ovo na trpezu? U kobasici. Nastavljamo sa još jednim biserom gastronomskog rečnika Srbije, ovom pečenicom. Da. Pogledajte joj prvo boju. Mekana je kao duša i zalogaj koji ću pamtiti. A u domaćine moram i vama da pružim ruku. I vama, bako, kakvog ste sina rodili. Ma ovo je prste da poližeš. I hranila svinja. Ona hrani svinje kao malo dete. I neće da ih hrani bilo čime.
Znači, biseri se ipak bacaju pred svinje. Zato sad napadamo kavurmu. Uvek mi je bila izazov. Prema kavurmi mnogi imaju odbojnost, ali ja sam je uvek poštovao. Srpska kavurma mene podsjeća pomalo na italijansku mortadelu. Mortadelu. Da. Radice, jel mogu nešto da vam kažem? Reci. Nemojte da vređate srpsku kavurmu. Odakle vam ideje? Pa eto, malo da postanemo i svetski. Ja verujem u to. Što je kavurma? I da nadovežem ovu domaću praziluk paradajz salatu, dragocenu za zimske dane. Mnogo me raduje što nisu samo paprika i kupus na 1000 načina. Da, pa nama je paprika ovde raritet i mi se mnogo borimo da bi papriku proizveli. Ove ukuse neću naći u ponudi u gradu. Ne samo u marketima, nego, nažalost, i na pijacama. U ovoj epizodi želim da skrenem pažnju na to što će u vremenima koja dolaze ovako nešto biti dragocenost koja će se jako skupo plaćati, ako uopšte bude postojalo. Domaćini, seljaci naši, budite toga svesni. Želim svima da prenesem ovu poruku. Vi se time već bavite i moje poštovanje za to je beskrajno, ali običan svet nije svestan da će uskoro domaće proizvedena hrana biti tražena kao suvo zlato. Da. Da ne filozofiram ja previše, ajmo mi na podvarak. Probajte ga. Da krenemo od njega. Sa mesom, nekoliko vrsti mesa, tu je... Goco, samo malo molim vas. Jao, ima li manje? Ti se A mnogo je samo kad biju, tako se kaže. Da. I to je to. Tu ima i svežeg mesa, i suvog mesa. Konkretno, ovo je suvo. Da, Suvo, da, ima i svinjsko. kolenice, i Slanina. slanina i rebarca. Evo, baš ću da čapnem ovaj prošarani deo i da ga uklopim sa podvrkom. Ne zamerite mi, ali ovo prelazi u bokserski meč. U knockdownu sam, da uzme malo proje da se povrati. Mora. Kako je mekana, kako fin ukus ima. Poseban. Sad sledi jedno 17 sekundi tišine. Domaćice, jel tako? Ali ništa od toga, jer sledi desert. Ima. Jao, pa nije valjda. I princes Krofne opet na krivorečki način. Pošto je ovo moćna i velika planina, i princes Krofne mora da budu velike. Kao što je i duša krivorečana. Pa trudimo se. Šta da radim? Svaka ima jedno 750 grama. Pa nismo merili, ali tu je negde. Bože dragi, a što Phil ovako pihtijasto treperi? To vas mami. Izluđuje. Kao i ovaj sok od domaće To je, ja mislim da je to trenutno višnja. višnje. Ajmo sa višnjom Ajmo. da nastavimo za kraj. Ajmo. Da se ne hlasi. Ajmo. Saša, Bakaratka, Goco, Radice, uzdravlje. Da smo živi i zdravi. Dragi Tomići i vi, Goco, kako smo već ušli u 7. sezonu emitovanja, sve manje i manje imamo prilike da zabeležimo onaj iskonski seoski turizam. Zahvaljujući vama i vašoj ponudi danas, desilo se nešto što sam dugo priželjkivao, a to je osmišljavanje ovog serijala i vraćanje na pravi put. Hvala vam. Hvala. Ono što smo danas zabeležili je dokument o jednom vremenu i jednom narodu sa sela na jugu Srbije, kao i mogućnost očuvanja njegovog opstanka i tradicije po kojoj je već prepoznatljiv u čitavom svetu. Želim da vam kažem da mi je danas bilo toliko lepo da sam, Saša, hteo da vas pitam da li ima neki slobodan plac na prodaju ili, kad ugrabim prvi slobodan vikend, bar da dođem da se družimo, jer se kod vas nekako osjećam mlađim, bogatijim i zdravijim. Hvala vam. Navratite u svako vreme i vi i vaše društvo. Ode na ovaj turizam i na ovu lepotu i na ovaj raj. Hvala vam na pozivu. Ako mogu ja da primetim, do nas je teško doći, ali je mnogo teže otići. Ratka, recite nam kakav je bio običaj na ispraćaju putnika namernika. Kad se putnik ispraća, on se isprati i čestita mu se put, I da mu se... jabuka. Jabuka. Iz desne ruke, jabuka ide vojniku, jabuka ide za slavu, predstavlja kolač, jabuka. I to kakva? Najlepša jabuka na svetu, ne prskana, kopaonik, brus kopaonik, kriva reka, to tu rođeo. Hvala vam puno. I navratite ponovo. Vidimo se Svako uskoro. vreme. Vidimo se. Doviđenja, srećan put, sve najbolje. Svako dobro. Sve Svako najbolje. dobro.